bajki iz podzemlja. Dobroveče, dragi gledalci. Evo, posle jedne pauze od desetak dana, opet smo u studiju. Bajke iz podzemlja sa mnom i sa gostima. Danas sam razmišljao da dođem sam, da napravim neki, ajde, aranžman priča, pa da vam pričam da ovi imaju šta da hejtuju i ovi drugi da imaju čime da se dive. Pa da vidimo da li su bajke ili istina. Danas je moj gost ipak na Svetoga Stefana, jedan dečko, Stefan, koga ja gledam kao svoga sina. Sticajem okolnosti, s njegovim ocem sam se borio po uličnim arenama kad sam bio veoma mlad i on takođe. Kod mene je opet gost i uvek će rado biti moj gost i prijatelj moje porodice, Stefan Karić. Stefane, čao, po drugi put si ovde, ovaj put bez oca. Prošli put iz nekog poštovanja nekako prema toj starijoj gardi i svom ocu, ti si manje pričao, pustio nas da mi razgovaramo i da se upustimo u one stare i nove priče. Ja sam tebe doveo kao člana nove generacije. Imao si priliku pored oca i pored nas, onako dok si rastao, da čuje sve i svašta, da oseti sve i svašta na svoje koži. Kroz svoju porodicu, kroz težak život tvoga oca. A ušao si u neku novu generaciju. Najzanimljivije meni je bilo kod tebe što si ipak sa nekim sinovima jakih momaka ti jako dobar prijatelj. Jeste. Pa ajde nekako počni od toga. I srećna ti nova godina i sve praznike. Ja sam malo ushićen, ja sam dobio sina i sve mi je nekako... I tebi, eto, čestitam ovako javno, neki živi, zdrav sin, tako da hvala ti još jednom što si me pozvao. Naravno, prošli put sam pustio tebi, Osmana, da pričate jer je to mnogo zanimljivije nego ja tu da se mešam i da se ubacujem. Ipak vi imate i dosta toga niste ni rekli. Mislim da imate tek šta da pričate i o čemu da pričate, tako da nadam se da će biti prilike da vas slušamo, da nastavite te priče vaše koje imate. Što se tiče tih mojih prijateljstava sa sinovima tih žestokih momaka, stvarno, eto, mogu da kažem da su ti momci stvarno neverovatni danas. Eto, izrasli su u prave ljudine, u prave muškarce, postali su i ostvarili su se i kao očevi. Neki nisu, neki jesu, ali stvarno, eto, negde su... nisu išli tim putem kojim su išli njihovi roditelji. Bila je blaža varijanta. Pa jeste, nekako... Ali opet su se cimali. Pa cimali, jeste. Uvijek je bilo neče, znaš, ono, malo to ima tog i kompleksa, znaš, i povučete nešto, ima geneza, da. Tako da, stvarno nekako su se svi usmerili su se na pravi put i onako su sada danas... Meni je to drago zato što uvek pratim meni kad kažu, evo ovaj tvoj sin Lazar je muljav ovakav i onakav, ja kažem, dobro bre čoveče, šta je trebao kao ja da ide po ovaj ulici, po zatvorima, da se bije sa ljudima, da se pati po zatvorima, po institucijama koja ljude istrune, uništi, totalno promeni. Tako mi je drago kad sam tebe video kao nasmijanog, kulturnog i finog momka, dobro, malo hoklica ove milfare i ovo, to mi je bilo slatko, kažem, e dobro je da ta naša deca, a i tebe smatram kao jednog od naših sinova, da su se ipak malo ublažili u tom gasu i nisu nastradali kao mi nekada. Pa jeste, eto, možda gledaš i prolazeći kroz taj neki životni period i stvarno smo se, eto, možda i kao deca svega nagledali, i tvoj sin takođe, i eto, dugo te i čekao da izađeš i sve to, i naravno, mislim da nisi nijednog trenutka... Da te nije bilo sramota njega i naravno da negde mi želimo da budemo vaš ponos, da tako kažem. I kad nisam bio sa svojim sinom, ja sretnem nekog od vas, vi ste bili jako mali, ti si tog ne možeš sretiti ni bilo ko od vas. Poznao sam i Šijana, poznao sam i Cunera, poznao sam i Amonijaka. Poznao sam mnoge ljude. I bili su mi zaista i prijatelji i poznanici smo bili i uvek smo se poštovali.
Na sreću, ni sa jednim od tih navedenih sa njihovim očevima nikad nismo stupili u konflikte, su bili pravi momci, pa smo se nekako uvek poštovali. Yes. Nije bilo sad neko druženje 24 časa, ali uvek je bio taj neki respekt onog starog kodeksa. Dobro, oni su bili, ja mislim, stari od tebe, ne znam sad, yes. Jesu, oni su bili, mnogi da. Od njih su bili stariji. Sjećam se jedna situacija, Mičko Jež, jedan poznati naš drugar, koji je sad, nažalost, pokojan, u braći Jerković prilazem u Šijan i još jedan, čuknuli su se nešto autom. Šijan je bio prek, lak na udaranju. Mm-hmm. Jedan sa njim je bio pored njega, krenuo već da vadi pištolj, jer ovo je bio onako, znaš, vaterpolista, lepuška, dijamant u zubu, pa krenuo na njih, kao šta vi meni brani, kom ono. I ja se slučajno nađem tu ispred Luva i, ej, brate, to je sin od naše drugara, ono, a on meni može da bude naš, ono, da. Jedna godina razlike. Nego je on tako mlađi izgleda od mene tada, jer je bio lešpo. I situacija je bila, ono, spustila se, poljubili smo se, odemo, tako neke situacije su bile. A par puta me je zvao Šijan pokojni i rekao, zato sam i hteo Gocu da dovedemo ovdje i da pričamo tako malo i o njemu i o porodici i sve. Veliki mnogo sam upećen u tim stvarima. Da bi trebao da je dovedeš, da ona žena stvarno svašta prošla. Da, Goca je enciklopedija i namučila se baš dosta toga. I bila je moja bivša supruga, ona tamo prva, kod nje u kući. I tako imali su neko druženje, neka iskustva životna kroz decu i to. Goca je legenda. Kaži nam, šta radiš sada? Čime se baviš? Šta se dešava s tobom? Pa evo, Kristijane, prvo ti kažem, uzeo sam neke cigare, te elektronske prodajem. Postao sam glavni zastupnik za taj jedan brend. Pa se oko toga cimam sad najviše, iskreno ti kažem, tako da... E ti ide, ide posao? Ide, ide lepo, tako da... Eto. Hvala Bogu, svi nešto su prešli na te elektronske. Pa jesu, znaš, to je danas eto, postao neki trend, da tako kažem. Svi nešto drže to u rukama i puše... Duvkaju. Duvkaju. Pa da. Dobro, Stefane, kada je bilo to vrijeme vaganja tvog u mladosti, jesi razmišljao nekada i da pređeš na ovu, ajde da kažem, nekako našu stranu? Pa dobro, imaš periode u životu kada i poželiš da nešto i napraviš i da budeš i da postaneš i da, ne znam, ti bude uzor, gledaš i te filmove i eto, negde i vaše te sve priče i normalno da te negde i povuče malo, ali onda naravno da imaš negde i razuma nekog. Pa si ti osjetio da je to mnogo skupa škola ili mnogo skup saldo da bi ga platio za toliko malo stvari u životu, a imaš sve sređeno, preko otac je sve se trudio da vam stvori. Jeste, pa upravo zbog toga baš, eto, možda bi te neke situacije su me sprečile da baš ne skrenemo. Znači, shvatio si u stvari na vrijeme da bi bilo glupo da preko toga tražiš pogaču. Preko tog hleba. Ja sam imao prilike da budem u vašoj staroj i u novoj kući. Mogu reći da ste napredovali, da je sada sve u redu, da živite kao porodica, da veoma to lepo izgleda i... Zaista mi je drago, jer mi smo po starom kodeksu, kada donesete novo auto, nova kuća, novi stan, nova garderoba, nova čukica, mi to hvalimo i veličamo. Čak i volimo da uveličamo, samo što je naš drugi, što je naš prijatelj. Yes. A neko u ovo novo doba, da komšiji crkne krava, ako ti vide Rolexa na ruči, a to mora da je fake, jer ono 3 sata, cijelu noć gledam u pubu da neko ne preskoči šank da mi čororo. Ne lapi, pa da. Da ne bude ono pušima 133.000, a ovi kao ocenili su da je to fake, znaš. Jeste. Ba je dobro, danas je tako vreme došlo neko da... Niko se... Omalovažava. Da, sve se nešto sputava, sve se nešto omalovažava, sve se umanjuje. Nešto naš umanjuje. I onda, nažalost, eto, veruj mi da mi dosta puta dođe i da kažem ono sebi, bože, umjesto da odim sad, sad bi pre otišao, zamisli koja je to onda situacija kad bi pre otišao u zadrugu, u nekim trenucima, samo da pobegnemo iz ovog sveta, nekog, ne znam koji je ovo svet, neki lažan svet, nešto. Svi su u nekim filmovima, svi su u nekim naš ono, poslovima, niko banki nema. Nažalost je tako, večeras kad sam te nazvao, i pitao, gdje si, ti si mi rekao, evo me kod drugara iz Bodeni nož. Jeste. Znači, i to postoji u ovim sada situacijama da se neko bode nožem u vašoj generaciji. Eto, hvala Bogu da je živ i zdrav, iskreno. Bukvalno su milimetri bili u pitanju da dečko, eto, danas mu bude, da,
katastrofa. Bukvalno katastrofa, neka... Ali vi niste kriminalci, o čemu je reč? Banalna, da, neka desilo? Banalna situacija, eto, posle nove godine, krenuli su ljudi kući, vidjeli su neku frku, neko je valjda tuko, neku devojku, ne znam, nijan. Oni su prišli momku. Pa da, prišli su momku da kažu, znaš, ono, nisu krenuli da, ne znam, nijan. I onda je to krenula frka, vamo, tamo, odjednom su se, stvoriša se i neki drugi ljudi od tog lika, pa eto, nastao karamboli. Tu jedan Indijanac izvadi nož i ubode mi drugo i to je to. Mislim, hvala Bogu da je... Ali vidi, tamo. Stefan, Indijanac ili Indijanac, Indijanac? Da, to je, pa... Dečko je mogao da izgubi život. Da izgubi život, da. Na lošem mjestu, u lošem momentu. Pa sad, znaš kako, ova situacija je mogla da mu se desi gdje god. Da li bilo u nekom drugom gradu ili ne znam nija šta, jednostavno, kao da mu je bilo nekako, da kažemo, suđeno. Da. Još ne, se evo, on, i on toga... je bio od onih momaka koji su bukvalno sprečavali da se nešto desi. Znaš ono, kad smiruje, ajde stanite, ajde vamo, ajde tamo, i prišao mu lik i... To je nekada bilo za veoma krupne stvari, da nekoga ubodemo nožem, da upucamo nekoga, da ga prebijemo jako, brutalno, da mu isečemo prst, testis ili tako uvo, za opomenu da više nikad ne spominje naše ime i to. I ovaj, ali sada ne mogu da verujem u ovo doba kada je sve promijenjeno, kada su svi shvatili da od toga vajde nema, da ne možeš idiote da nalečeš i naubijaš, zašto i kako može tako da se desi da iz čistog mira u nekoj proslavi kažeš, e, nemoj dečko tu devojku da diraš i da dobije nož. I da dobije, eto... U srce. Nije u srce, iznad želuca, da ne pokazujem sad na sebi, ali ono, baš je bilo blizu. Bukvalno je zamano, ima snimak gdje je zamano lik, ajde da kažem gledao, ne možda gledaš ni, nego je zamano, ja mislim da mu je, ma neću da pričam. Pa to je sudbina. Ali... Zato imam, ja imam toliko iskustva i toliko tih tuča i uboden sam sigurno preko 50 puta u svaki deo tela i znam koliko milimetri, znači, negdje mi, da kažem, trne ruka jer me pogodio gdje treba i otkinuo mi je nerv. Mm-hmm. A negdje je, kaže lekar, da je bilo samo još 2 mm levo ili desno, ostala bi ti suva ruka. E sad zamisli koliko su te bezazlene frke kod vas, ajde kod nas nekako, mi smo baš izazivali sudbinu. Spontano, znači, ne možeš da budeš ni dobar dečko i ni loš, a da ti se nešto ne desi. Ili drugačije da kažem, može da se desi svakome ovakva situacija. Jeste, svakome. Beograd svakome, je takav, svakome. Gradovi u Srbiji su takvi, geto, ta izlazna mesta ne praštaju, ljudi se napiju, mnogo je drogiranih, ono što ja kažem, ali normalnih nema. Normalna bila nije. Da. Zato ti kažem, kaži mi šta ima drugo novo, sem tog posla, devojke? Pa, devojke, Kristijane, mogu ti reći, nešto sam u nekom periodu, iskreno, najlepše mi ovako sam da budem nešto. Okej, okay, dešava se, naravno, stand ima to, čisto da, naš, ono, da se ne izgubi taj neki osjećaj i tako dalje. Ali, znaš, ono... da hoklica bude... Ali, iskreno, eto, nešto sam sad ovako u nekom periodu kad mi je ovako najlepše. Ima sam priliku da budem u jednom isto intervju na RTV-u kod drugara ili, da kažem, kolega, mene malo... Je ovaj lupo da kažem kolega, ali ja nisam školovani novinar, nego ovdje sam došao zbog vas da vas zabavljam i da pričam sa vama. I bila je Ljubi Savić, Jovana. Ona je uvijek meni draga kao i ti. Vi ste mi jedna priča, ti si mi poseban i ona mi je posebna u onoj priči zadruga. Tu ne postoji više nikakve emocije. Pa ne postoji, Kristijan. Jednostavno, iščezlo je, da tako kažem. Iščezlo je jednostavno nešto što je moglo da bude lepo. I ona i ja smo negde, da kažem, pokvarili nekim našim, eto, reakcijama. Pa nisu to više ni inati, nešto je to... jednostavno, možda i to vreme koje nismo provodili zajedno, jednostavno, možda i to uticalo na sve to, ali... Da li je podsjećanje, vučem paralelu, njen dečko ostaje napolju, ona ulazi u reality. Čvrsto drži liniju patrijarhalne devojke s nikim, niti neće ni ovo, ni ono, dešava se neko flertovanje ili šta već sa Tomovićem. Ti ulaziš kao Don Juan, praviš lom u njenoj glavi i srcu, vi ste se
da kažem, ono, smuvali i ona je prekinula. Da ne vučeš tu paralelu, ti si ušao u reality, a ona je ostala napolju. Pa moguće, moguće, ima tu i svega, ali opet ja nisam napravio nikakvu grešku tamo. Nijednog trenutka. Ono sa Marijanom što je bilo, to je najveća glupost koja je mogla da se napravi neka pompa, ali ajde, nema veze i to sam negde, da kažem, prećutao dosta stvari koje su se i tamo dogodile, pa naš ono, bolje preko moje grbače da ide nego da ide, razumeš, ali tako će da ostane sa moje strane. Stvarno ništa nisam napravio, nijednu glupost, niti je devojka, ni bilo koja devojka, učesnica realitija, nije mogla da osjeti sa moje strane. Ništa, to mogu da potvrde sve devojke, tako da... Dobro, ići ćemo sad malo na reklame, pa kad se vratimo, nastavljamo sa pričom. Hvala vam. Evo, gospodo i gospođe, dame i gospodo, opet smo nazad u studiju. Ja i Stefan Karić pričamo malo o ovome, malo o onome. Stevke, bio si mi od prvog momenta uvek drag. S tvojim ocem sam imao sukobe. Kako je tvoje mišljenje bilo ono sve što si čuo od tvog oca iz kraja o meni, o njegovom sukobu, lično? Jel ova emisija se zove Bajke iz podzemlja. Ja mogu da kažem slobodno ili da te pitam i slobodno da kažeš kada si slušao sve o tim, ajde da kažem, ispadima mojim, da ne nazovem drugačije, šta si ti mislio, kada neko kaže pred tobom, pa to je čista laž? Da, Kristijan iskreno ti kažem, ili Osman meni nikada nije pričao neke detalje vaše situacije. Negde me onako stavio sa strane da ne slušam te priče koje su, šta ste vi kroz život proživjeli, vamo i tamo, ali mm-hmm. Naš ono, uvijek sa strane negde čuješ, znam da si uvijek nervirao na neke komentare, kada si ti, na primjer, u zatvoru, pa neko sad tebe lupam... Bravo. Pljuje ili kaže nešto. Ja šta, znaš ono, vidim... Kao što sad rade na javnim mrežama. Znaš, uvijek ono, čujem ja kad on priča, vidiš sad ovaj kako lupeta, gluposti da je tu čovjek, ne bi smio režimu kaže, znaš. I tako je bilo u više situacija nekih, tako da... Pa boli ga, znaš ono, pored svega što ste vi imali, prošli, ne znam ja šta, uvek te negde poštovao i poštovao je, naravno, sve ono što si ti proživeo i, naravno, što si ostao živ posle svega šta si sve prošao, razumeš? Bez obzira što je on negde, da kažem, sklonio se sa tog puta na kom ste bili zajedno. Zbog svega, cele njegove te situacije, nažalost ili na njegovu sreću, ko zna isto gde bi on isto završio. Tako kaži da... mi, kad je tvoj tata tonuo, kad kažem tonuo, imao najteže momente u životu, jesi totalno bio svestan šta se dešava oko vas? Pa iskreno nisam bio totalno svestan. Znao sam, znaš ono, šta se dešava. Uvijek je on nije dozvoljavao da ja gledam neke stvari... da li, aj sad glupo je možda da pričam, ali te situacije kada njemu bilo teško u tim nekim trenucima, znaš, uvijek je on sa mnom se i šalio i smeo i ja to nisam mogao da osjetim tako kao dete, da vidim da njemu nešto znači, loše. Znači, ipak je bio ćale. Pa jeste, jeste, jeste. Nije ti to falilo? Pa nije mi falilo to kao otac i sin. Nisi primjećivao tu tešku stranu baš tim tempom, kao na primjer, što je moj Lazar osjećao sam? Pa nisam. Više sam osjećao to što su mi razvedeni roditelji. Što ja sam sa majkom bio, živeo, što sam njega viđao. Ono, nekad se vidimo i u kraju, u prolazu. Znaš kakav je kraj kod nas. Jednostavno, to nam je bukvalno kao dvorište. Te ulice su nam kao dvorište. Svako se svakog zna. Tako prolazimo. I kraj je specifičan. Mi smo svi imali otključena vrata. Uđeš na jedno dvorište, izađeš na treću ulicu dalje. Jeste, to je dan danas tako, sem što eto, sazidali su te zgradurine. Zgradurine i te... I onda su malo i upropastili te, znaš, ono, doselili su neki ljudi koji stvarno ne poznaješ, neki došljaci. Mislim, hvala Bogu, ali da se izide i da se prave pare, ali jednostavno, jedino to sam negde osjećao. Nedostatak u tim nekim trenucima, u tim nekim danima kada sam lupan kod kuće, legnem, ono. Ali... Eto, ne znaš što ti ja pitam, pošto postoji jedna bajka iz podzemlja, kada su narkomančine probale mene da ubiju, pa nisu uspjele, pa sam ja bio na operacionom stolu, pa su me prijavili policiji za mnoga nedjela da dobijem doživotno u Grčkoj. I kad su mi specijalci ušli u salu operacionu dok sam se operisao, polu narkotičan, jer sam oduzet bio po rukama, vadili metke, komade kostiju, dva narkomana su ušli u moju kuću,
moju ženu napali, gurnuli je. Ja sam imao panik kauč u koje je ušlo moje dete sa 48 sati bocom napravljeno i malim displejem. Tada je to bilo mnogo niži rang, ajde da kažem, tehnologije. I mučenik je uspela je unutra da ga ugura i on je ostao tu. I njega je pronašla policija, a vatrogasci su morali da seku kauč. Tako da mi je sin preživeo. Hteli su da ubiju vajda moga sina, i jer nisu uspeli mene da ubiju i njega na motoru, pa su vajda kivni bili što nisu uspeli, a mislim da su i očekivali, znali šta ih na posljedku čeka od Božije kazne i hvala Bogu, njih dvojica danas nisu među živima. Šapoću se ljubičicama, ali kažem ti, sa tog gledišta kako je moj sin prolazio, da je bio i ucenjena mu je bila glava zbog mojih problema s albanskom mafijom, on je bio ucenjen je glava kao neka besa je data, ovo ono, da mi se muško dete uništi. Tako vučem paralelu, da li je tvoj otac ikad dovodio u nepriliku vašu, u vašu bezbednost, nikad, tvoju ili tvoje majke? Nikad u životu. Do te mere. Nikad u životu, ja to nisam... Postoji i dugovi. Je li tako? Kako misliš? Dugovi. Tvoj otac bude dužan ili ovo. Ne mora da bude ono... Sad, dužan sam da mu neku glavu otkine, ali, brate, dužan si novac. Pa dobro, ja to iskreno ne znam, te neke njegove poslove, situacije u kakvim je on naš bio, ali stvarno, što se naših života tiče, što se naše slobode tiče ili kretanje, ne znam nije šta, nikad u životu. Ja sam bukvalno, ono, opet ti kažem, meni je, majka mi je radila, on je radio nešto drugo, ja sam bio tu, čuvala me jedna žena, neka je laka zemlja, eto. Ona me, da kažem, na neki način i odgajila. Bukvalno sam se šetao i po kraju i svuda. Znaš ono, svim, hvala Bogu, pa je tako bilo. Uvijek je on, što se toga tiče, stvarno brinuo. Kako je počelo u mladosti? Kad si čuo, tata je bio ovde, ono, dešavale su se te situacije, bulka je tipična. Pa jeste, znaš kako. Malo zavrćete, malo ruka ovako. Ja volim i kad tebe vidim, kad dođeš... Da u tosteru napraviš dva sendvića u pubu, pa kad se okreneš, onako tipičan onaj tvoj bulbuderski hod. Oni kažu, el talasa, a ja kažem, ne, on je talasa, on je sa bulbudera. I to je jednostavno tako. To je sleng, to je geng, to je gaf. To su stvari koje su tipične za onaj deo Zvezdara. Jeste, to se tako urodio, ne znam ja, u ljudima koji žive u tom delu grada. Lepršavo, dominantno, kuražno. Da, mnogi to karakterišu kao nešto da... Kao neku provokaciju ili ne znam nija šta, ali to nije tako. Ja se sjećam koliko je problema imao Ađem, koga isto želim da dovedem ovde da pričamo malo o svim tim danima. Ovolike mu lepeze, mali struk, imao je malo tanje noge, jer jednostavno genetski nije mogo to da nabace nikako. Ja pijem vodu, meni noge rastu. Jednostavno tako postoji čovek. I on je išao tako, znam koliko puta, je li bre bilderu, šta te lasaš? I onda mora da bude ono što mi kažemo, burgija i sa bulbudera. Hteo sam da te pitam, priča nam malo u našem kraju tu, kakav je taj princip, kako je sada poređenje kad kažu gledaj šta sad rade ovi novi, kad uporedite? Pa jeste, znaš kako... Ti momci sa kojima se ja družim, oni su malo stariji, onda ja sam bukvalno ono, uz njih sam rastao negde i gledao šta oni rade, pa se tu ja isto, kako se zove, nekako smo bili, nismo bili idoli, ali jednostavno sam se po njima gradio i ponašao, kako se oni ponašaju, tako sam se ja ponašao, tako se i dan danas ponašam, ali mislim da se gubi naš, ono, deca su postala totalno nekako nezainteresovana za bilo šta i jednostavno prazne su i parkovi i ta školska dvorišta. Ja gledam kod nas ono Dragica, znaš i sam gde je Dragica, ono ispod... Dragica Pravica. Dragica Pravica, da. Za nas će uvijek biti to Dragica Pravica, sad je kao 1300 kapara. Ja jesam da sam bio, ali uhvatio sam i ja, da kažem, malo tog perioda kad je bilo Dragica Pravica. Sad je to školsko dvorište zaključeno. Znaš ono, preskaču deca, otkije... Bio je jedan kameni terenčić za fudbal.
Preko puta. I dan danas. Jel' tako? I dan danas, kako ne. Pa su se žalili ljudi kada piju, puše, prolaznike gledu. A kad igramo futbal, niko se nije žalio. Lupetala je lopta. Jeste, čim su počele flaše, tuče, tu... Odmah je bilo drugačije. Onda je bilo drugačije. Imalo je dušu. Pa jeste, po grafitima smo znali kao crnici u getu, ko je odakle, kad dođe sa drugog kraja, preškraba i napišu nešto, ujebaćemo i m, i ovo, i ono. Stvarno su bili, ono što se kaže, Bulka je bila geto. Ona je bila kraj unutar kraja. Poseban kraj, poseban, tvrd kraj. Svi smo bili istetovirani, svi smo bili nabildovani. Nekako je bilo šmek. Ako si nabildovan, nisi istetoviran, već si za jedan nivo, ono kao dve, tri, četiri. Tako je nekako bilo. Pa dobro, i sad... Se sjećaš toga, ali te to povuklo da se tako istetoviraš? Pa nije, jednostavno možda, eto, samim tim što sam osmana gledao da je tako išaran, da ovdje, ono, imao sam ja neku želju da se istetoviraš. Osman je bio bled, onako, takvog tena. I on je, kad je nabacio te tetovaže u boji, fantastično izgledao. To je stvarno za oko tada neki novitet. Ja sam jedini bio u boji s tetovirom. Ja sam iz Nemačke 82. donao tetovaže i onda su ljudi rekli, ko je ovaj, šta je ovo? Čak su mislili da sam Švaba. Da, eto, kako, pa ja se sjećam, ono, gledao sam bukvalno i dok se tetovirao kod Bulje. Znaš Bulju, znaš, eto. To je najjači umetnik sa burgijom. On je radio sa naoštrenom burgijom, malo konca u čisto mastilo. To je nevjerovatan radnik bio. Posle se on i razboleo i tako dalje. Jeste, ne znam sad ni da li je živ. Jednostavno, eto, kažem ti, sećam se baš, vodio me Osman dok se on tetovirao. I tačno znam i koje tetovaže, šta, kako se zove. Jednostavno ti to ostane u glavi, onda ti to želiš ono kad... Vi sa Bulbudare ste voljeli Marvelove junake, Konane, Snežne kraljice, Hulkove, te vitezove. Uvek ste forsirali tako neko tu mitologiju, izmišljene likove koji su prejaki, lete, gore očima, supermene. I prepoznavali smo vas po tome. I onda su krenula imena. Imena najdražih. Ono kao, imam sina, znaš, Osman ima sina. Duca ima mamu i tatu, pa stavi ovdje, znaš. Ađem ima neko, stavi na rame. Tako je nekako bilo, imao je neki duh. Neki šmek kraja se tačno... Mi kad odemo na ta Šmajdan, ili 11. april, ili ko Šutnjak, oni kaže, ovi su sa Zvezdara. Da. Dobro, poznati smo i po tome što smo dobri golubari. Mislim, ja, nažalost, nisam, eto, pored svog dede koji je, mogu da kažem, sigurno najbolji golubar u Srbiji, mogu da kažem. Eto, bio sam baš juče prekriče kod njega, dobio je Rude, da, dobio je čak eto dva neka nova pehara, dobio te zlatne stanu, dobio karike te zlatne. Uvijek obara, on sobstvene rekorde obara čovjek koliko mu lete golubovi. Tako da eto, mogu po tome da negde, da kažem da smo specifični i posebni, da imamo dobre golubare u kraju. Pa ja se sjetim kao klinac, rekao, dođem tu, bio je Rude, bio je Cane Bubuljica, Sima Čokalije, Teša, Tešano, i svi su tu bili tako jaki golubare, pa ja kažem, može taj pištolj bre ili nešto preko granice da prinesem? A kaže, ne može bre, Krile, to je golubnije, to beloglavi supi. Kaže, ti tražiš ove orlove po 3-7 metra raspon krila da prenese. Pa ja rekao jednu kanticu s onim divnim Rolexima i ono malo da donesu ovamo, da ne mora baba više da mi stavlja u persil ovo žuto što preko pokrademo, počnemo da nosimo po Beogradu da se k učemo. Stevke, još bi te pitao, sad ovo za zadrugu, ti znaš moj odnos sa svima njima unutra, pa vidimo sada novog cara u ruhu nekog, ajde da kažem, novog Don Juana, nastavlja svoju priču s ovim što niko neće napolje, on ih dovati u realitiju i sad priča o meni da me je oblačio, da me je negde vuko za uši tamo iza onih ćoškova i to. Jer to bajke ili istina? Ili ja možda pričam bajku da sam... Dobro, to je stvarno neverovatno. Prvo, evo sad to čujemo tebe prvi put. Stvarno, slabo i pratim nešto što mi pošalju ovi moji ljudi koji me podržavaju. Jednostavno, tako pratim reality. Vidim da je to nešto nevjerojatno postalo unutra. Što se tiče cari tebe, mislim, vidjeli smo vrlo dobro svi. Onda kada si
bukvalno si ga izbacio... Za uvce. Da, i sad malo mi je bez veze da to tako priča, ako je to, mislim, istina. A da li on dobija time poene kod onih djevojaka, pa oni kažu, ovaj sme i Kristijana da bije, ili ga je tuko, pa to je naš Superman, tako želimo alfa mužaka, većeg od onog tamo... A mogu ti reći samo da ni one same ne znaju šta žele, nikoga žele, niti jednostavno sve rade zbog tog realitija da bi bile u toj priči. Svi su govorili za Aleksandru ovo i ono. Ja sam je u početku branio, štitio ili sam čutao o tome. Kad sam se izjasnio od A do Š za Aleksandru Nikolić, svi su drvlje i kamenje na mene. Kako je volim, kako je neuzvraćena ljubav, da sam ljubomoran na nju i Dekija Kupusara i na kraju ispade astronomska ljubav i veternička svadba propade. Crni gruja se pojavio iz crkvenice. Pa znaš kako, ja mislim da svakakih priča ima to što pričaju da li je neuzvraćena ljubav ili nije. Mislim da to ne treba što se dotiče, ali... Dosta toga mi znamo što ni ne želimo da pričamo. I kako jer na kraju nekog, budemo kažem, mi u pravu i niko nam ne kaže ej, izvini, bio si u pravu, odakle si znao? Ne, sve smo bajke dok se ne kaže istina. Ali kad se čuje istina, samo se preskoči preko nje. Svo ovo pljuvanje, sam ovaj hejt nekako padne u vodu. Zadruga od najboljeg čovjeka može da napravi najgoreg i od najgoreg najboljeg. To smo vidjeli već više tako puta. Je, bravo. Tako da... Koliko god da se mi negdje trudili i pokušavali da objasnimo, ne znamo ni mi kome kao narodu jer gledalcima, oni su jednostavno takvi kakvi su, vidimo i za koga glasaju i ko nam pobeđuje i sezone u sezonu, tako da, nažalost, eto, tako je. Sam totalno, ljudi, ispao iz ludila. Izvinjavam se svima, u 23:30. Daki i Zoka su trebali da odigraju veliki meč sa mnom, jer smo mi na TikToku. Automatski, evo, sada ja izvinjavam se još jednom, gdje su... Aha, evo. Joj, izvinite ljudi, pa da se drogiram ovako ne bi grešku napravio, ljubim vam dušu. Pa jao, izvinjavam se, 7 minuta platit ću ja. Moji dragi, evo da vas uključim na zvučnik, valjda će se malo čuti. Izvinite, Daki iz oko još jednom. Okrenim i kažem, ajde da vidim koliko je sati na tvom satu Rolexu, jel to fake? E, vidio sam koje je vreme i kažem, što me niko ne obaveštava. Zaboravio sam u režiji da kažem da me za svaki slučaj u 11. Ja vam se duboko izvinjavam i svim gledaocima. Da li ću izgubiti ili dobiti, nije bitno. Uključit ću odmah da ide meč. Ja vas volim i poštujem. Zato sam pristao na veliki meč s vama, jer vama to puno znači. Porodični ste ljudi. Ajmo, idemo Beč, Beograda, odigramo meč, pa ćemo da nastavimo sa emisijom. A gdje su oni? U Beču, jel? Da, oni su u Beču. Jedna divna porodica. Samo, eto, nažalost, sad ne mogu gledalci baš da isprate. Jedino koji su na TikToku, ali koji su na uređimo, izbrate ništa. Evo, može režija da ovo malo uveliča, zato što danas imamo tehnički problem sa prenosom na TV. Ako možete, samo uveličajte što više. Tako izgleda jedan meč, ja sam s ove strane, oni su s druge. Idu dijalozi. Oni su jako srećni, oni vole. Oni su jako srećni. Evo sam ja ovdje. A čekaj, oni su novi na TikToku, je? Da. Idemo svi zajedno, pojačaj ovo. Ljubim vam dušu, izvinite molim. Evo ga. Bordo. Hvala Bordo. Imamo ti ime, ja sako. Alex Düsseldorf. Udrite u spidu. Neka reže. O, mnogo su napred oni. Porto, Alex, Lojte. Jaki su, a? Jes, jes, jes. Sad će tebi da uleti onaj, kako zove onaj? Makedonac. Tigar, makedonac. Neće, lavovi. Lavovi. Faćo, čekaj Faćo, speed ljubite, brat. Čekamo speed, braćo moja.
Koliko traje meč, Kristijan? 5 minuta, još 3 minute i 20 sekundi. Nadamo se, dragi gledalci, eto, mi smo upravo u jednom TikTok meču sa jednim parom romskim iz Beča, jako dobri ljudi. Vijena. Vijena Calling. Evo ga, Speed, čekamo Speed i onda pokidajte šta možete. Jeva. Serbijan. Pozdrav svim ljudima u centralu. Pozdrav. Evo, to je to. Pozdrav svima. Hvala, brate, hvala. Ne može... Majce, majce! Speed! Hvala Suzi, hvala svima. Idemo. Raja Vajekano! Ludilo. Ubiše nas kao motkom. Miki, hvala Miki. Šta je ovo, koliko su dobili ovo, Kristijane? Pola miliona konjca, otprilike... Oko... Pola miliona. Ovi ljudi, ište nisvel! Dankešen! Bitešen! Evo vidite radost, hvala svima vama što bacate. Ljubi vas, brat. U te paše me Romi, bre! Bolje ti na Štefans plac, Burazerovo. Idemo! Ljudi, šta je ovo? Šta se dešava? To David! Ljudi, svinite! I ljudi, ti knihte vidi, abe, gled, iz tut mi led! Tut mi light! Kak je lavavi univerzum! Mi smo u malim konjcima. Hvala vam svima. Ej, mi se više volimo nego što se plaćamo. 1700 ljudi nas gledaju. Ljudi, hvala vam svima, šta je ovo? Pola miliona. Klaus, Filip. Klaudija, Filipe, Juzevo. Hvala svima! Daki. Raja, hvala vam puno svima. Svi koji ste bili, hvala vam. Ja nastavljam sa emisijom, jer mi je ostalo još malo od emisije. Ej. Halo, ja moram dalje. Pozdravit ću svoje, najavljujem reklame, pa da se odmorimo od ovog meča. 5 minuta je trajao, kao i uvek. To ćemo često raditi sa gostima, jer ja lično učinio sam veliku uslugu, ajde, svim ovim ljudima, a i mojim prijateljima, da se malo razonodimo, da malo ovde, ajde, kažemo, preko giftova izmerimo snage. Za koji trenutak se vraćamo nazad u emisiju? Evo, dobroveče, dragi gledalci, po treći put ovde u studiju sa mnom je Stefan Karić. Imali smo jedan mali meč od 5 minuta sa bračnim parom iz Beča, naša braća i sestra Romi. Odigrali smo taj meč, njima je jako puno stalo i vidite kako je to radost da učestvuju sa mnom u nečemu, barem bio meč ili bilo kakva konverzacija. Svaki im čas, pobedili su me ubedljivo. To ćemo raditi stalno ovde, praviti mečeve i dovoditi tiktokere da objasne taj fenomen koji se sada dešava svuda i
skoro su svi na tom dok TikToku. Dok će to da traje, Kristijan, što misliš? Da? Pa traje će dok se ne pokvari taj sistem gdje će moći, gdje će na kraju giftovi biti el džabe ili preskupi. Uh-huh. I onda, kao nekada sa holdem pokerom, to se kupovali coinci za jako skupe pare, pa za malo manje. I kad su postali obični, ta igra da kažem, na internetu je prestala da važi. A reci mi, od čega zavisi koliko ćeš ti imati pregleda tu ili ne znam nija, ti trebaš da imaš kao reakcije kada dobijaš te, viš da, kako oni imaju... Da, trebaš da pozdraviš, pa ne možeš... Ne, okej. Sad ti pošlje čovjek univerzuma, koji je, ajde da kažem, njega košto $400, a ti kao, hvala vrate, i kao da mu pokažeš, okej, to ne, mislim, dobro, to van svake pameti. Trebaš da odreaguješ onako kako reaguješ kada daš gol. Ova je utakmica sa mnogo golova. Imaš gol glavom, ima gol makazicom, ima gol sa pola terena. A s gola na gol kada... To ono, u posljednjim sekundama... To su tri univerzuma. Kad ti neko baci više od tri univerzuma, znači, ne znači da ti mnogo vrediš. A univerzum je najveći. Nego da je on, eto, odlučio tebi da podari tih $500, da baci na tebi ili da gifta ili da pokloni, zato što smatra da si zaslužio po tome i tome. I da pobeda bi pobedio. Tako je. Ali postoji tu, na primjer, ljudi koji jednostavno giftaju ili ne giftaju, zato što imaju neki animozitet prema čovjeku. Ja verujem da su ovdje neki, mnogi od nekih ovdje što su došli večeras da giftuju našoj braći i sestri tamo u Beču, u stvari tu da bi kao mene pobedili. Oni to smatraju ličnim njihovom uspehom. Pobedom, da. A mene, pravo da ti kažem, boli briga. Jer ja da kad bi se spremio za jedan TikTok meč, zaista realno, onda tu imaš mogućnosti sam sebi da giftaš preko nekog lažnog ovo, da daš 1, 2, 3, 5 coinca i da pobediš bilo koga. Jer ako ne očekuješ samo u speedu ili u zadnjim trenucima baciš na primjer 10 univerzuma i to je kraj. Ali tu je jednostavno priča oko toga i svi su se tamo pokrvili i polizali i opet pokrvili. Sve oko tih kojnice, oko novca. Evo, ovi su sada na neki 500 hiljada kojnica uzeli, ja mislim, koliko znam, 2 i 200 hiljada dolara. Znači, to je za 5 minuta. Kapiraš? To nije normalno. E, to je za 5 minuta. I sada... Da li je vredilo, da li nije vredilo, vidjeli ste 5 minuta u live-u kod Kristijana u emisiji. Ja mislim da to ima drugačiju vrednost nego da smo sada bili kod kuće i igrali sa Žikom Dorčolcom, da mu šišamo opreme i da ga guramo u kontejner 3 minuta mučenika u sred noći da Keva ljuta zavijala paprike i sarmu ujutru i kaže šta ti radiš od sebe i od ove kuće. I onda je meni zaista žao, ali opet je bezobrazan bio na neki način i morali. Meni je važnije da napravim neki izazov, da ljude zasmijem i zabavim tokom duge, hladne decembarske ili januarske noći, nego sada dobijem 3000 evra i... Ej, meni je to zanimljivije nego da gledam ovdje kako skaču po stolicama kao raduju se. Iskreno ti kažem, to kad se igra u nešto, mnogo je zanimljivije i bolje nego... Dobro, ja moram sliku njihovu na svoj profil da dam, to je taj drugi izazov, da stavim i da bude ovdje 2 ili 3 dana i rado ću to uraditi, jer ja da nije Kristina ovog TikToka, ove Instagram i Facebook i da nije ovih ljudi koji traže da komuniciraju sa mnom, ja bi to na switch off. I, normalno. Jer ja sam stara garda gdje sam navikao, ako mi neko treba da pređem 50 km i da mu kažem s time čast i značaj. Razumeš li me da sam došao da popričamo, da uradimo nešto ili to. A sad je sve to preko telefona. Jeste, sve je to. I brže je vrednost, instant su momenti, u svemu su momenti instant.
brzo, jako, odmah. Izgubilo je vrednost skrcene, upravo zbog toga što je sve tako brzo i dostupno. Zato sam i doveo tebe, da napravim tu neku, ajde da kažem, retrospektivu događaja nekad i sad, kako vi, mladi, koji ipak ste bili u dodiru sa, ajde, svojim očevima, koji su bili žešći momci, i sad ovim, i da evo mi kažeš u studiju ili napolju, što me ražalostilo, a sad sam saznao da mi je jako dobar prijatelj iz Bode nožem, svejedno što je tvoj drugi, što je mnogo mlađi od mene, zaista mi je žao i da se dešavaju takve stvari i dan danas. Kako je kad uđeš u klubove? Pa, ne znam, jako napete situacije, jako su svi nabrijani, jako su svi naš onako negativni. Šta žele oni svojim ponašanjem? I, vero mi da ne znam. Smrt, da ne znam. Nož, pištolj, naprimjer, u Španiji znaš i sam da je totalno drugačija neka situacija. Tako. Svi su nekako nasmejani, pozitivni, vedri. Pa dobro, da su drogirani, nisu drogirani, nema veze, i ovdje su drogirani pa su svi negativni. Opet su tamo nekako raspoloženiji ljudi, možeš svakim da priđeš i tebi svako da priđe i da se nasmije i da... Ovo sad kogod da, i da se nekom nasmeješ, znaš ono, katastrofa, ma ne znam, ovo je danas postalo baš ono... E se bojiš ti u gradu neki put tako, ne za svoju bezbednost, nego jednostavno bojiš se situacije koja bi te dovela do neke tragedije kao što se ovo desilo. Pa naravno, znaš kako, danas izlaziš u grad... sa nekim rizikom da ćeš ti da se vratiš kući ili nećeš. Mislim, ili ideš u grob ili bolnica ili u zatvor. Tako da je mnogo postalo onako katastrofa sve. Mi stariji smo odlučili da po potrebi kad gostuje neki čovjek iz inostranstva dođe kod nas i mi uđemo u tu priču, da ih izvedemo, da se pokažemo, ajde da udostojimo ljude, a inače svako veče ili svakog petka, subote i nedelje kao nekada, prestali smo to da radimo zbog ovakve situacije. Jest. Ma sve to, mislim, opet kad pogledaš i zbog devojaka, znaš ono, da li si s nekom bio devojkom, znaš ono, danas su mnogo ljubomorni muškarci. Pogotovo, ajde, mogu da kažem slobodno i na mene, jer jednostavno znaju i da sam bio i sa nekim i poznatim i nepoznatim i ovakvim i onakvim i devojkama nekim koji su možda danas njihove devojke, pa je to odmah drugačije. Znaš, ono, imao sam situaciju isto skoro gdje mi priča lik, kaže, brate, veruj mi, teo sam da uletim u televizor kad sam te vidio. Rekao, što bre? Pa kao, bio si mi sa devojkom, ovo ono, rekao, pa dobro, druže, bio. A kako tako personalno to shvati? Pa šta je? Pa to su degenerici sve. Otkud ti znaš da će to biti devojka ili je bila nečija ili će biti nečija? Ili će biti, ili naš ono. I opet to sve oko tih devojaka, nažalost, je izgubilo sve tu vrednost danas. Danas je lakše da imaš seks nego da poljubiš devojku. Ne znam da li... Nažalost. Sve sam si toga, da. E, kad ja kažem 1000 lepih stvari, oni me ismejavaju. Da. A šta je tu smiješno? Raga da ga da ga, drrrr. Pa tako pica automat. Pa je tako, brate? Pa kako da be? Tak, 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 tak. Je li tako da objašnjavam? Pa jajarice male kada zaprašti kalašnikom. Da, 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 da. Spadnu ti gaće, ogluviš, lete čaure. Pršti kamen, leti ti bre meso i ko, šta vi mislite, laku karače, bre. Ne, a dobro. Kako da vam objasnim? I sad oni kao interesant, kao, ratatatata, dam. I kao, napisao mi na Instagramu. I ja sad ovako napišem znak pitanja i kažem, a šta je smešno, sinku? Kaže, ništa, bio si mi sa starijom sestrom davno i hoću da te podjebam. Ne, pa to je to. Pa čekaj, sam ja kriv. Što je ona nekad bila zaljubljena u mene, što sam ja bio s njom. I ti na ovaj način, nekim maliciozni, uzmeš neku moju izjavu, ja, dokle idu mozgovi? Dokle ide mozak jednog hejtera? Ja mislim pogotovo da ti možeš, mladu. Bukvalno ono, šta god ti da kažeš, neko će da se uvati za nešto. Da. Znaš ono, da nešto napravi od tog... Da vidi da li je ovo ili da ispinu ili ovo. Kaže, napravio salto. Oni misle na šta, ako salto u vodu da se napravi. Znači, koji su to degenerici? Ko je to intelekt? Kad ti IQ uzmeš crva i pitaš ga kako si napravio salto, on kaže ovako, prevrnuo sam se. Jer ja sam na zemlji, ja mogu da im pokažem 100 puta, dan danas mogu da napravim taj salto u sekundi, kao mačka.
ruka napred, pravi judo salto ja to, po zemlji, ja sam bio... a ne u vazduhu. A oni kao misle da sam ja rekao da sam ja Matrix. Degenerici, degenerisani, od degenerika degenerisani. Zamislite to. Pa sere vam se usta svim hejterima kad ste pomislili da ja kao Matrix Leo mogu da napravim salto. Mislim, mogu, ali u vodu. Gdje padnem ovdje, slomim kičmu, serel nam se u salto. Čekaj bre, daj mi onu bubicu, gdje odda. Čekaj, evo tako. Nema mi tu rišu. Ajde, gledaj. I ovaj, hoću da vam kažem, znači, ajde, ali vidiš, i neki moj lapsus, ili neka moja izjava, bila ovako... Dobar, ne moraš i da gledaš da je to neko ismejavanje. Mislim da i neki ljudi koji te gotive i koji sam tvoj... Kako ti to pričaš i kako ti da, to slikovito objašnjavaš? Metaforički, i neko me, znaš, ono, simpatično. Ali evo drug me nazva odmah i kaže ti si stvarno... Jer vero mi... Ali kaže, ja sam te slušao 100 puta na taj način i uživam. Ali šta znači ovim malicioznim kao ratata, salto... Dobro, ono, to je, da, to je prave klipove drug. Sada. I drago mi je, ja sam oživeo ovu glupavo jednoličnu stereotipnu mrežu gdje su fore... Katastrofa, druže, vero mi... Voleo bi, pa voleo bi pričao evo 20 godina. Hoklica, Kičanovi, sve obilaznice, gistro, šatro, sve smo od nas pošlo. Jest. Pa čekajte ljudi, šta nije tu u redu? To ostalje, to je moja ostavština za vas, vašu decu. Pa neka koriste ili ne koriste. Pa nek skoči on salto kad ga bude pucao neko. Bolje mu nego da stoji ko glinini golub. Ja sam gledao ovog dečka pored mene. Jedan me je gurno, a Gaca je pao samo iz boleća pokojni, samo lego dole. I šta da ove izaši iz kola? Overio bi ga. Ja ne bi dozvolio da neko istrči na mene da nemam borbe. Da. Ako ne bi došao do borbe da me pogodi u glavu i u srce da me omogući, onda jebi ga, nisam bio te sreće, on je bio previše profesionalac, ili šta ti da, ja znam. Da, ti ljudi nisu svesni, možda ne shvataju to ozbiljno i stvarno kako je to bila situacija. Oni su se uhvatili za to kako si ti to objasnio. Brate, ja sad kad idem ka kolima i pored obezbeđenja svih, kažem, prvo što bi uradio kad bi pišto na mene, samo zaklon, samo trzaj, sad ovdje da nam bace petardu, ja bi te gurnuo i napravio bi unazad salto. Da, pravi salto. Manijaci, šta vama nije jasno salto uraditi? Spreman sam kao panter uvek i sa 50 više godina. Više nema ni u školima fizičko obrazovanje gdje ti imaš pa da preskačeš kozlić, da preskačeš, da praviš... Ne postoji to više. Mi smo se natjecali. Zato treba da se vrati i vojska, da se vrati taj vojni rok. Jer ako se to ne vrati, to je godine, to smo vi. Godinu dana. Da. Eto, meni žao što ja nisam bio, jer možda bi se i javio sam da idem u vojsku, ali ti kažem, fali to. Tako je. Totalno su svi da momci postanu momčine i ljudine, a ne degenerici. Jest. Koji, ajde, slušaju, da li ja priču istinu ili ne? Pa šta je, bro, degenerici? Jest. Šta je? Ovaj kaže, jao, ti si ovo, a šta si ti? Ajde ti izvedi neku retrospektivu događaja i ajde da čujemo šta si ti. Ja ne kapiram uopšte. Šta si ti? Da li postoji način na koji ja mogu da se izrazim bilo kako i u bilo čemu, a da se ne hejtuje, spinuje, kaže da je laž, bajka, neistina i tako dalje. Već sada kad sam doveo vas par ovdje, kad je tvoj otac rekao, nikad ga nisam tukao, tukli se jesmo, potukli se. Tako, mislim, kad nije istina. Ja bi ovdje rekao, da, tačno je, tuko si me, tako i tako. E, kad izađe istina, sad im i to ne valja. Jedan mi napisao na Instagramu, kaže, koliko si platio Osmanu da kaže da te nije tuko. Mislim, budalašta. A dobro, sve to... Ne možeš ljudima da udovoljiš, Kristijan, ako se trudiš da im udovoljiš, pa i ja kad bi slušao što... Tobom, kao i sa tobom, kao i vijek vijekova što postoji sve, tako će biti. Izvini što te nisam ostavio mnogo više da pričaš, ja tebe volim, cenim, poštujem, ali našem druženju sada je došao kraj. Ljubim ti dušu, vama ljubim dušu, laku noć, laku ovo je bilo prijatno. Za sada, a sutra neki novi gost i neka nova priča. Ili bajka. Ćao. We'll be right back.
bajke iz podzemlja.